zahvalim na, na iskrenosti, iako mi je žao što sada vidim da Kristina plače i ukoliko je u stanju, trenutno volao bih da mi, da mi odgovori zbog čega ju je ovo pitanje i ova situacija toliko pogodila, ukoliko tada niste bili u braku, a svedoci smo svi da, da su se neke možda gore stvari izdešavali od kada ste zvanično supružnici ti Slobodan. Pa, meni je u principu nebitno da smo bili u braku ili smo bili u vezi. Ja vrlo dobro znam koliko sam se borila za njega da on uspe upravo u tom periodu kad je bio u Pinkovim zvezdama. Zato me to pogodilo. Inače, i sa tom devojkom koja nije uopšte poznata javnosti, sa njom se zapisivao isto u tom periodu. Kada smo svi trčali da mu pomognemo i kada smo svi bili uz njega, pogotovo ja, i kada smo definitivno bili stvarno u srećnom periodu, bar sam ja tako mislila, zato me to pogodilo i prvi put čujem za tu devojku. Kao što je ta devojka s kojom je se dopisivao, nije jedina, ja sam ga par puta uhvatila u dopisivanju sa nekim drugim devojkama. Ubeđivala sam sebe da on nije sposoban za tako nešto, zato što očigledno i ovde svi koji ga poznaju misle o njemu kako je on predobar dečko, kako je on ovakav, onakav. Ja sam sama rekla da, da ga ljudi dovoljno ne poznaju, ali ovaj, očigledno eto, bila sam u pravu i mislim, meni je žao zbog toga, nije mi uopšte drago što sam bila u pravu i zato platim, krivo mi je zbog toga. Koliko ti je teško što, što je Sloba u ovom trenutku bio surovo iskren, što ja opet moram da, da pozdravim i da pohvalim, ali što je bez problema rekao, iako si ti tu odmah do, do njega, rekao, jeste, muvali smo se, dopisivali smo se, dakle, to postoji. Iako dobro zna da si ga ti u to vreme bodrila u studiju u Šimanovcima, navijala za njega i podržavala u tom njegovom putu ka, ka Pinkovim zvezdama. Pa, svaka čast na iskrenosti sada, za sve ostalo, nemam reći. Demantovati ako je tako, ali meni, meni generalno tvoje ponašanje prema Kristini deluje prilično hladno i kao da ne bi najviše voleo sad da je nikad više ne vidiš. Zanima me zašto je to tako, ako imaš neko objašnjenje ili ti možda ne vidiš da, da se ponašaš tako. To uopšte nije tako. Ja sam prema Kristini čime ušla ovde pokušao da budem što, što bolji, da, je, da i njoj lakšamo boravak ovde, iako sam ispao loš čovjek prema njoj, da, da ovde pokušam da ispadem fair i korektan. Čak i sad se to dešava, samo što ona je ta koja ne želi neku normalnu komunikaciju. Ja tu mi krenem uvek rano nešto da, da komuniciramo, da pričamo, to se sve uvek završi svađom. Sve se završi nekako na tome da sam ja jedini krivac, da, ili se završi na tome da ja hoću od sebe napraviti neku žrtvu, da ja hoću da ispadnem, ne znam, da se nešto pravda, ali tako ne, ja sam rekao da sam ja kriv za to što se to dogodilo u realitiju i da stojim iza toga, kao što sam rekao od bezbroj puta. Ja želim s njom da imam neki korektan odnos kao i uvijek i sto put sam prilazio da pričam sa njom i kada je bilo teško i kada su na neke nesuglasice, ona je tako, nije htjela da razgovara sa mnom i to je njeno pravo, naravno. Ne znam šta bih ja trebao da uradim sada da, da bih vam dokazao da je super. Ja moram da ti pitam jednu stvar. Pre nekoliko dana ste se vas dvoje baš posvađali, zato što je ona uzela tvoju jaknu i ti si tada rekao kako ona tebi pravi problem zato što je uzela tvoju jaknu. Da li zaista smatraš da neko sa kim si dalje u braku ne može da uzme tvoju jaknu ako mu je hladno? Smatram da prvo treba bilo ko da me pita da bi uzela moju jaknu, kad već zna kakva situacija, šta se ovdje se dešava. Ne znam, prvo, da li bi možda njenom momku to smetalo ili kao što, bi sme, kao što ja mislim da bi smetalo možda Luni. Znači ja uvek razmišljam u napred malo, tako da ne bih, nisam htio da napravim baš neki veliki konflikt gde ga nema. Jednostavno nije bilo toliko hladno, da je bilo stvarno hladno, nikad ne bih uzela tu jaknu. Rekao sam samo da je trebalo da me pita, kao i bilo koja druga devojka što sam rekao da bi trebalo da me pita, da je trebalo za moju jaknu. Ali samim tim što je ona u pitanju, mogao bi da ispadne veliki, ogroman konflikt, a samo nisam trebalo dođe do toga, da ćemo se završiti ako mi jedno je to. Kristina, ili imaš komentar? Meni stvarno jeste bilo hladno, nisam uzela to iz nikakve loše namere,
Ako ćemo da gledamo tako, onda bi trebalo da mu skinem i gaće koje sam kupila i majice koje sam kupila. I majice koje sam kupila pa ona nosi, ja ne pravim problem oko toga. Smatram da je ružno, ali nisam pravila nikakav problem. Ako ćemo tako da gledamo, mogu ja to da uradim, zar ne? Luna, jesi ti rekla možda Slobi da tebi to smeta? Ne, da, nisam ni znala kako sam mogla da mu kažem, on je bio u radionici, ja sam bila ovde. On je meni samo posle došao i rekao mi je što se desilo. Ja sam mu rekla da meni to ne bi smetalo, naravno, ali drago mi je da misli unapred možda bi meni smetalo, ali ne daleko od toga da bi preleti pravo, nego bi to možda, ne, neću da kažem vi, nego neko gledalci, neko bi posle to se drugačije, naravno, protumačilo, bilo bi ja, Luna, vidiš, on voli Kristinu, bla, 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 da bi se po kući ovde pričalo, možda samo zbog toga je on to uradio, ali ne bi mi smetalo, ali svakako mi je bilo drago što eto, eto kao misli o tome šta će da se priča i što ću ja misliti o tome. Ali nisam stvarno znala da nakon toga da, to me i drvo pitalo, kako sam ga znala da traži jaknu. No. Nja je bilo hladno, ona je uzela jaknu, ali daleko toga da mi je to smetalo i da bi mi smetalo da je uzela. Da sam videla snimak ili nešto da nosi jaknu. Samo da zaključimo, pošto nisam dala Kristini pravo na komentar. Kristina, da li misliš da je Slobodan hladan prema tebi i da ima ili nema poštovanja? Kako ti vidiš situaciju? Ne mora da bude ni topao ni hladan prema meni, što se tiče emotivnog smisla. Možda bude da se ponaša prema meni kao svaki drugi zadrugar ovde, jer ja nemam nikakve afinitete prema tome da on bude ne znam kakav, ali da treba da imam poštovanja, treba da imam poštovanja prema meni. To je moje mišljenje, ali ne mora, to je njegovo pravo. Hvala vam. Sljedeće pitanje. Dobro večer pre svega. Kija je malo prepomenula da bi potpuno legitimno onda u tom slučaju ona mogla da kaže da je smeta što ti nosiš majice ili šta god što je njemu kupila ona. Da li tebi nije neprijatno kada obučaš majicu koju znaš da mu je kupila ona ili sramota kako god? Kako ja mogu da znam koju majicu ona njemu kupila? Pa mislim da su toliko pričali o tome šta je kome dao i ko je koliko kome pružio, da to znaju i vrapci na grani. Dobro, iskreno ti kažem, ja nemam pojma koja je majica njegova, koja je ona kupila, koja je tu šta kome kupio, niti me zanima, niti znam. Ja sam obačala njegove majice kada sam bila bolesna, dve, tri možda, stvarno ne mogu da znam koja je šta kome kupio. Evo, mogu onda da preformulišem, ukoliko ne znaš, da znaš koje majice je baš kupila Kija, da li bi ti kupila? Ne bi nosila. Nadovezala se, kada je Kija ušla u zadrugu, ti si negde pokazao pokajanje zbog toga šta si joj priredio, u smislu da si je javno prevario i time okončao vaš brak, pa bar emotivno. Moj kolega te sada pitao da li si se muvao, žargonski rečeno, sa koleginicom Lojelom Zahirović, i ti si bez problema rekao sada, i tek sada, i tek u ovom trenutku kada smo mi došli do takvih dokaza da jesi. Da li smatraš da je to fair i korektno prema nekome ko ti je i dalje zakoniti supružnik? I isto bi zamolila naravno i Kiju da to prokomentariše. Hvala. Sa tom kolegicom ništa nije bilo, apsolutno, tako da ja ne grizi me savesti zbog čega, apsolutno, zato što jednostavno znam kako sam se osjećao ja u tom periodu i neću nikakav alibi da tražim niti šta, ali ništa nije bilo i ne želim pravim pompu od nečega čega nije bilo i jednostavno. Da li smatraš da je izdaja samo prevara ili možda i razmenjivanje nekih poruka koje vode ka tome može da se smatra takođe izdajom? Pa za sve postoji neki povod, tako da ne bi sigurno nikad to radio bez povoda. Smatraš da imaš opravdanje za to, jel? Ne, prepadam. U redu, evo, zamolila bih i Kristinu da prokomentariš. Možda samo glasnije, pošto vas ne čujem ništa. Ne znam da li si me čula, pitala sam Slobu da prokomentariše da li smatra da je u redu, što je sada. I tek sada kada smo mi došli do dokaza da je imao poruke emotivne prirode, razmenjivao poruke emotivne prirode sa koleginicom Lejlom Zahirović, priznao to tebi, a ne u nekom ranijem trenutku. Pa bi zamolila i tebe to da prokomentarišeš, da smo videli da te je pogodilo. Da, naravno da me pogodilo, zato što nisam znala za to. Verujem da, mislim, to sad moje mišljenje je da naravno da se verovatno nešto desilo. Same te poruke je meni su dovoljne da
da smatram da je to loše. A da li, mislim, sad što je rekao, on radi mnoge gore stvari i radi mnoge gore stvari nego te poruke i šta god da se desilo. Naravno da je mnogo, bilo bi mnogo fair da je to priznao ranije, ali mislim svi smo se uverili da je on jedna velika kukavica, da beži od problema, da voli da laže, da vara, da nema obraza, nema časti, nema morala i jednostavno daleko je od pravog muškarca. Ovako, pod pitanje, Kristina, da li, on je rekao da za sve postoji neki povod. Da li smatraš da je on u tom trenutku imao povod da se dopisuje i razmenjuje poruke emotivne prirode sa bilo kim, a da to nisi ti? I da li ti smatraš, pitanje koje sam postavila i Slobi, možda nisi čula, da je izdaja samo konkretno prevara ili upravo ovo što je uradio u tom trenutku kada ste vi bili zajedno? Smatram to za povod. Pa naravno, ja sam njemu kriva za sve. Kao što sam ja tebi bio kriv što pada kiša napolje. Pitanje je za mene. To da si kriv da pade kiša, to je sasvim drugačije od toga da sam ja kriva zašto ti vadiš. Imam ja odlično šta da kažem, to ali ne želim. Idemo sa time da jesam kriva za to, njemu sve. Neka bude. Tako da to morate njega da pitate da li je bilo povoda. Ja lično smatram da nije i da jeste. Smatram da sve druge stvari koje su se naknadno dešavale, čovjek pogreši, čovjek prevari, nije jedini na svetu, varaju svi, dopisuju se svi. Stvar je samo kako ćeš to da će to drugu osobu da povredi, kako ćeš to da saopštiš, kako će ta osoba da sazna, da ćeš biti šmeker ili nećeš biti šmeker. To je neka velika razlika. Jako mi je krivo što sam saznala sad ovo. Smatram da jeste izdaja i to, zavisi kako dopisivanje. Milion momaka i meni slalo poruke, ako ja odgovorim kulturno, to je druga stvar, ali takve poruke kakve sam ja nalazila kod njega, su bile vrlo, vrlo, vrlo konkretne. Tako da, naravno da to smatram izdajom, naravno da to smatram vrstom prevare. I krivo mi je što saznam na ovakav način, žao mi je što nije šmeker i nikad neće to biti.